Da, nisam rekao, nedelja 15. januar. Evo, pogledajte, ovo su vagoni koji su stigli ovih dana, a čudi me, znači druga lokomotiva je odvezla onaj bugarski radni voz, eno je ona rumunska tamo. Ovo je bilo ovih dana ovde, ostala je još samo ova cisterna, tri su oterali u staničenje, a četvrta je ovde, sve idu u staničenje. I ovo je ovih dana stiglo. Na stanici više nema policije. Tišina. Otvoren je saobraćaj.